Što se tiče odluke o ulasku stranih državljana u Republiku Srbiju bez PCR testiranja, odnosno bez negativnog PCR testa, to je bila preporuka struke. Dakle, mi nismo donosili političke odluke i ne bi sada krenuli da donosimo političke odluke. To je bila odluka na kriznom štabu, struka je bila za tu odluku. Ono gde postoji realan praktičan problem sa negativnim PCR testom je to što postoji veliki broj zemalja gde se apsolutno ne testira ni na zahtev, niti ako nemate bilo kakve simptome. Tako da smo mi praktično promenili odluku koja je značila da mnogi ljudi ne mogu da uđu u Republiku Srbiju i da mnogo ostaje arbitrarnosti na samoj komisiji vlade Republike Srbije koja dozvoljava ulazak. Dakle, to je razlog zbog čega je odluka promenjena. U mnogim evropskim zemljama nemate testiranje ukoliko nemate nikakve simptome. Dakle, mislimo da je u ovom trenutku to bezbedno. Na kraju krajeva ja ne očekujem da će biti mnogo ulazaka u Republiku Srbiju. I dalje, posebno iz Evropske unije, granice nisu otvorene, ljudi ne putuju mnogo. Vidite da imamo i samo po neki avion koji u ovom trenutku dolazi, tako da verujem da će imajući to u vidu, to biti bezbedno. Mi menjamo odluke, svakako, menjamo u odnosu na stanje, menjamo u odnosu na to kako se one pokažu u praksi, pa ih onda redefinišemo. Ja od toga ne bežim, donosimo odluke, menjaćemo ih kako one ne funkcionišu ili kako se pokaže da one mogu da se menjaju u skladu sa time da držimo zdravstveno stanje pod kontrolom.